Nakon skandaloznih poljubaca sa Anđelom Đuričić, Nenad Marinković, Gastoz odlučio je da preuzme kontrolu nad njihovim odnosom. U razgovoru sa Stefanom Karićem, Gastoz je izrazio nezadovoljstvo Anđelinim ponašanjem, nazivajući je malom opasnom i optužujući je da preteruje. Ipak, Karić mu je uputio pohvalu za strpljenje koje pokazuje u toj situaciji, mala je opasna, poludeću sa njom, rekao je Gastoz. Gastoz je otkrio Stefanu Kariću da je odlučio da preuzme inicijativu u njihovom odnosu, ističući da je Anđela bila histerična i da je on odlučio da stavi tačku na njeno ponašanje. Neka pusti starije, poručio je Gastoz, naglašavajući da je vreme da on postavi pravila u njihovom odnosu, nije bila histerična. Pitao je Karić, ma foliran te. Rekao sam da neću da upadam pod jorgan jer ružno deluje. Rekla mi je da sam joj rekao da mogu da radim šta hoću. Sinoć sam joj rekao da danas idu moja pravila jer ne ide po njenim. Neka pusti starije. Preterala je, govorio je Gastoz, treba imati strpljenje. Svaka ti čast, poručio je Stefan, volim ja to, ali mora da se dolije malo goriva. Nekada malo podrške, pa onda neka vrti svoju priču, nastavio je Gastoz. Stefan Karić je podržao Gastozovo strpljenje, priznavši mu da je teško nositi se sa Anđelinim ponašanjem. Ipak, Gastoz je istakao da mu je potrebna podrška od strane Anđele, naglašavajući da je spremna da sasluša njegove stavove.